Bivši vatrogasac osumnjičen za ubistvo tročlane porodice Đokić pred tužioce menjao raspoloženja i pozivao se na Boga, ističući da je veliki vernik i da je više puta posetio manastir Hilandar. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti, odnosno subscribe-ovati se. Đokića nisam ubio ja, ali nisu ni moji sinovi. Oni nemaju veze s ovim zločinom, nevini su. Pustite mi sinove iz zatvora, molim vas, samo da oni izađu. Ovo je, kako saznajemo, tokom četvorosatnog saslušanja u Višem javnom tužilaštvu ispričao Goran Đonić, osumnjičen da je ubio svog brata od tetke Gorana Đokića, njegovu suprugu Gordanu i ćerku Lidiju, a zatim zapalio telo. Da podsjetimo, Đonić je u ranijim izjavama u zločinu umešao svoje sinove Milana i Stefana, ali i braću Kostadina i Aleksandra Miloševića. Bivši vatrogasac je u četvrtak popodne ponovo priveden u tužilaštvo kako bi razjasnio nelogičnosti u svojim prethodnim iskazima, ali kako saznajemo, ovog puta je upao još veću konfuziju. Sve vreme je menjao raspoloženja, bio je žedan, tražio pauze, plakao i ridao, a potom na pomenu ubistva svojih rođaka histerično smejao. U jednom momentu je počeo da kuka kako on nije kriv, ali ni njegovi sinovi, i da ponavlja da ih on uopšte nije umešao u zločin, iako su mladići posle njegove izjave uhapšeni. Ono što je posebno iznenadilo, prisutne su njegova navodna pozivanja na Boga i religiju. Kada bi se zbunio oko nekog pitanja, odgovarao je sa ne sjećam se, pa pominjao neku priču koja nema veze s pitanjem. Na kraju je ponavljao ima Boga, pa ispričao da je on veliki vernik i da ni sam ne zna koliko puta je bio na Hilandaru. Kaže izvor i dodaje da fotografije posete Svetoj gori zaista postoje na Đonićevom Facebook profilu. Ljudi koji su bili prisutni na saslušanju u najmanju ruku su bili šokirani Đonićevim izjavama. Svaku izjavu je započinjao sa jebem li ga baš. Većina njegovih izjava zasnovana je na medijskim pisanjima, a on je na pitanje da li čita novine i gleda televiziju odgovorio sa ma ne stižem, objašnjava naš sagovornik. Prilog ovome govori i podatak da je Đonić u ranijim izjavama pričao da su braća Milošević na mesto zločina došla u crvenom automobilu proizvedenom u Aziji, a da je sada opisao vozilo njihove majke. Rekao je da su oni došli Bordeaux Renault Twingom, o kome su mediji izveštavali, ali kao o automobilu Milijane Đorđević. To je bio dovoljan znak da Đonić podrobno prati medije, ali i da ima saznanja iz spoljnog sveta, jer je rekao čak i koju marku cigareta jedan od Miloševića puši, iako je ranije govorio da su nepušači, priča izvor. Posle toga je detaljno ispričao krajnje neverovatnu stvar, da su jedan od Miloševića, DP koji je navodno vozio, i on sedeli u Renaultu, a da je drugi brat Jojke sam likvidirao Đokiće i zapalio ih. Navodno, oni su uzeli njegov pištolj, ali nisu pucali iz njega, već iz svog oružja da bi mu na kraju beretu koja je nađena u kući njegove žene vratili. Počeo je da viče i rekao: ma, ja pištolj mogu da sastavim i rastavim za 10 sekundi u mraku, iako je ranije tvrdio da nije stručan sa oružjem, navodi naš sagovornik. Na pitanje zašto je novac zakopan na njegovom imanju, ako su Miloševići ubice, Đonić je hladnokrvno odgovorio zato što je tu najbezbednije mesto u selu. Kada mu je predočeno da je kod njega pronađeno još 10.000 evra, on je odgovorio da je to nameštaljka i da mu je taj novac podmetnut i spakovan u nekom paketu u garaži. Pravio se da je heroj. Na saslušanju zbog zločina za koji je osumnjičen sebe je predstavljao kao heroja. Hvalio se da je kao vatrogasac spasavao živote i rukama pokazivao koliko odličja ima. Onda je rekao da se bez obzira na sve mnogo uplašio braće Milošević, koji su ga ucenili i pretili mu, kaže izvor. Bivši vatrogasac priča i o starom telefonu koji je navodno dobio od braće Jojke, a čija baterija traje 15 dana i preko koga su oni komunicirali.
Ranije je pričao da je popravljao telefone, a na saslušanju nije mogao da se seti marke ni boje telefona, ali je pomenuo da je star preko 20 godina. Goran Đonić je prekjuče ispitivan i o benzinu koji je kupio na pumpi pre zločina 26. septembra. Rekao je da je točio gorivo za kola, a da je u kantu sipao benzin jer mu treba za kosačicu. Onda je naveo da je izuzetno pedantan čovek koji ne trpi da mu trava naraste u dvorištu i bude duža od 3 cm, kaže izvor i nastavlja. Iako je metalostrugar svedočio pre njega i rekao da je napravio Đoniću navoj koji je korišćen za prigušivač, Goran je to negirao i rekao da je sve pravio sam jer majstor nije znao to da uradi.